Hoćeš joj reći ovaj Sari da, da ću malo uslikati je snimiti. Pošto nas je danas Sara posjetila, ona samo znakovno priča, je li tako? Ovo je brat sa njom priča, kako ono, kako priča, aj nešto joj kaži. Aj pokušaj nešto joj pričati, da ona, i ona tebe, bilo šta. Kako je u školi, ja sam zaželila vas. Pričajte slobodno. Kako pričate kad je ona u Sarajevu, jel se čujete, vidite? Preko Messengera, kako, Skype-a, Vibera. Ajde, ajde nešto. Ona vas zove. Poželi se. Ne bi li mi naučili koji znak? Šta ti kažeš, muž? Budem nevjela vas ništa. Koliko ima godina, pita? Kako da ne znaš ti, a? Koji je razred? Dobro. Što se krije? Neka, ajmo sjesti. Služi se telefonu, može. Dobro. Uklonili smo Sari jedan jasin, kao uspomenu na... Šta to hoće da nam pokažeš? Mogu da svoj tjeti nešto reći. Možeš?